Razlog 56. Koncept trojstva je protiv jedinog posrednika. Ovaj video je u suštini povezan sa prethodnim, koji je govorio o Hristu u nama. Preporučujem da pogledate taj video koliko niste. Ono što bismo ovom prilikom izdvojili kao poseban razlog protiv koncepta trojstva jeste što iz koncepta trojstva i ideje da Hrist nije u nama, kao i u priči o planu spasenja i podeli uloga među jedinkama trojstva, još proizilazi da postoje dva posrednika između ljudi i Boga. Sljedeći tekst se koristi da tu tvrdnju potkrepi. A tako i Duh pomaže nam u našim slabostima, jer ne znamo zašto ćemo se moliti kao što treba, nego sam Duh moli se za nas uzdisanjem neiskazanim. A onaj što ispituje srca zna šta je misao Duha, jer po volji Božjoj moli se za svete. Rimljanima 8, 26 i 27. Dakle, iz teksta vidimo da se Duh moli ili posreduje, što jeste zaista reč u grčkom originalu, kada se ovdje u našem prevodu kaže da po volji Božjoj moli se za svete. Po volji Božjoj, dakle, posreduje za svete. To bi bio prevod. Zaključak je da ako je Duh zasebna osoba, biće ili ličnost, da onda imamo dva posrednika. Ali, već smo u mnogo videa iz ovog serijala već pričali o Duhu i ustanovili da Duh nije zasebno biće, kakvim ga koncept o trojstvu čini. Na osnovu tog koncepta je i logično doći do zaključka da imamo dva posrednika, jednog koji je na nebu, a drugog na zemlji. Ali, ako samo pročitamo iz istog poglavlja tekstove od 9. do 11. stiha, vidjet ćemo da se radi o Božjem duhu ili Hristovom duhu, o njihovoj ličnoj prisutnosti u nama. A vi niste u telu, nego u duhu, jer duh Božji u vama živi. Ako ko nema duh Hristov, on nije njegov. Ako je Hristos u vama, onda je telo mrtvo greha radi, a duh živ pravde radi. A ako li živi u vama duh onog koji je vaskrsao Isusa iz mrtvih, onaj koji je podigao Hrista iz mrtvih, oživeće i vaša smrtna telesa duhom svojim koji živi u vama. Rimljanima 8, 9 do 11. Očev duh, koji je i u sinu i koji preko sina dolazi nama, je taj duh koji posreduje. Dakle, duh Hristov. Hristos u nama, kako kažu ovi tekstovi. Kada tako gledamo, onda vidimo da u stvari nemamo dva posrednika, već samo jednog, Hrista, što i jeste biblijsko učenje. Jer je jedan Bog i jedan posrednik Boga i ljudi, čovek Hristos Isus. 1. Timotiju 2.5. A kamoli neće krv Hrista, koji duhom svetim sebe prinese bez krivice Bogu, očistiti savest našu od mrtvih dela, da služimo Bogu živom i istinitom. I zato je Novom Zavetu posrednik, da kroz smrt, koja bi za otkup od prestupaka u Prvom Zavetu, obećanje večnog nasledstva prime zvani. Jevrejima 9, 14 i 15. Isus mu reče, ja sam put i istina i život. Niko neće doći k Ocu dok roza me. Jovan 14.6. A ja više ne živim, nego živi u meni Hristos. Galatima 2.20. I budući da ste sinovi, posla Bog duha sina svog u srca vaša, koji viče, Ava oče. Galatima 4.6. Ako nema duh Hristov, on nije njegov. A ako je Hristos u vama, onda je telo mrtvo greha radi, a duh živ pravde radi. Rimljanima 8, 9 i 10. Dakle, jedan je posrednik, Hristos, i on živi u nama svojim duhom i tim duhom povezuje nas sa Bogom. Povezuje nas sa prestolom blagodati, jer svagda živi da posreduje za nas. Jevrejima 7.25. Hristos nam pomaže u našim slabostima. On je hodao u našim cipelama, a sada je prisutan svojim duhom u nama i on se moli svojim duhom koji je u nama uzdisanjem neiskazanim. A onaj što ispituje srca zna šta je misao duha, jer po volji Božoj moli se za svete. Amin.